Uvaženi predsedavajući, uvaženi narodni poslanici, ja želim prvo da izrazim nezadovoljstvo jer vam je trebalo pola godine da sazovete ovaj odbor. Žao mi je što minorizujete ili što ne vidite važnost i hitnost sazivanja ovog odbora. Prva stvar. Druga stvar, ekološke standarde i sve ono što je bilo vezano za rudarenje litijuma smo trebali da obradimo ovde. Ja neću odlaziti od tačke dnevnog reda, obratit ću se naravno koleginici, ali mislim da vaš način izlaganja i ponašanja da imate svo vreme ovog sveta, ja dolazim iz prostora Mačve i Jadra, ti ljudi nemaju toliko vremena koliko vi mislite da imaju. Tako da vas molim da pokažete jednu vrstu odgovornosti prema tome što govorite i na kraju kako delujete. Smatram da ovaj odbor, lepo ste rekli, plaćeni smo za ovo, treba svaki mesec da se sastaje, jer nam je zemlja, ja mislim, u priliku velikoj ekološkoj katastrofi. Ja ću se obratiti dami koja nam je izložila ove zakone. Prvo, žao mi je što je načelna rasprava. Mislim da imamo svo vreme ovog sveta, pa smo mogli da razdvojimo ove zakone i da odvojimo vreme i da stvarno sednemo i proradimo. Jasno mi je da je cilj vaših zakona, odnosno naših zakona, da se usaglasimo sa Evropskom unijom i verujem da ste vi to vrlo kvalitetno i profesionalno uradili. Nisam iz vaše branše, ali imam nekoliko preciznih pitanja i imala bih jedan komentar prosto za mesto u kojem ja živim, kako će vaš zakon da odreaguje na to što se trenutno dešava u mom gradu. Evo ovako, mene interesuje u okviru ovih strateških procena, rekli ste, ne radi se procena strateška prilikom korišćenja malih površina, a u samom članu zakona nisam videla šta je to za vas mala površina, koliko je nešto malo da se ne radi strateška procena. To je prvo pitanje, pa ću vam postaviti, ako možete da odgovorite odmah, bilo bi dobro. Druga stvar, piše da treba da obavestite kroz jedan štampani medij. Mene interesuje koji je to konkretno medij koji birate, pošto i mnogo, da li imate definisano koji ćete štampani medij u samom ovaj zakonu koristiti kada budete obaveštavali sve građane, jer ovo se tiče svih nas, mislim, ovde nema političkih boja niti odrednica, nego pokušavamo da radimo nešto što je stručno. Treće pitanje, interesuje me nadzor, vrši kompletno ministarstvo. Ono što meni smeta kao, ja kažem, običnom građaninu i glasaču, što ministarstvo bira, znači, kompletno kadrove za stručne komisije, ministarstvo donosi sve papire koji su bitni, sve odluke i vrši nadzor nad samim sobom. Možete samo da mi pojasnite kakva je metodologija nadzora ministarstva, znači koji su to sigurni modeli u kojima ćete vi moći da nazirete jednu izuzetno ozbiljnu stvar koja je goruća tema ne samo u Srbiji, u celom svetu, ali u Srbiji mislim da je trenutno izuzetno zapaljiva. I četvrta stvar koja me interesuje u skladu sa ovim što ste vi negde izložili jeste član 36. Novčane kazne su vam smešno male. Lično, da sam privatnik, preduzetnik ili bilo šta drugo, ja bih lako platila tu kaznu od 100.000 ili od 3 miliona. Vi ovde kazne imate za privredni prestup za pravno lice od 100.000 do 3 miliona, a za odgovorno lice od 100.000 do 200.000. Mi imamo vrlo ozbiljne ljude koji zarađuju ogromne novce, koji će mnogo pre platiti kaznu nego što će se baviti ekološkom standardizacijom. Lično mislim i stojim iza toga, Srbija centar prosto misli da te kazne treba da budu drakonske. Vi imate drugi deo u tom članu gde kažete da se može zabraniti od 2 do 10 godina delatnost, ali prva kazna je izuzetno niska i ja verujem da će veliki broj preduzetnika, poduzetnika ili kako u našoj zemlji kršiti taj zakon. E sad, šta me još interesuje, pošto ste naveli Seveso ova postrojenja, ja imam jednu grupu ozbiljnih ekoloških pismenih ljudi u svom gradu Šapcu sa kojima sarađujem. Zamolili su me prosto da pitam. Eliksir, firma koja je jedna od ključnih, je Seveso postrojenje višeg reda i dužan je da posjeduje izveštaj o bezbednosti i plan zaštite od udesa, na koje je Eliksir dobio saglasnost od ministarstva, ja mogu da vam kažem i broj, možete i naći vi 532-02 i tako dalje, koji je izdato 6. februara 2017. godine. A grad Šabac, shodno tome, mora da ima plan zaštite od velikih udesa, a ne. To nije sprečilo ministarstvo da izda integrisanu IPP dozvolu za skladištanje i tretman opasnog i neopasnog otpada. Volela bih, to je trenutna situacija, ja bih volela samo da vas pitam, prosto kada ovaj zakon primenite, šta ćete da radite sa tim firmama koje su dobile
preskačući korake, neke ozbiljne dozvole od ministarstva. Da li će to moći da se vrati unazad i da li će građani Šapca, inače jesu jednom prekomerno zagađenom gradu i bore se za to da dobiju taj papir, ali ga nisu dobili. Znači, ovo su konkretne pitanje na zakon, a najkonkretnije jeste, znači, vezano za grad u kojem postoji IPPC dozvola, a da sve ovo nije. Znači, vi kažete će se ovaj zakon primeniti za 2 godine. To je vrlo sporno za građane Šapca. Eto, to su otprilike pitanja, pa eto, ako možete, meni je žao što produžavamo. Da, i gospodine predsjedniče, prosto, kad su ovako ozbiljne teme, ja mislim da ne bi trebalo sazivati odbor u toku plenuma, odnosno skupštinskog zasedanja. Ja sam jako zainteresovana da budem na tom skupštinskom zasedanju. Tako da vas molim da tu vrstu narativa, može nam se, možemo kako hoćemo, ostavite za neki drugi prostor, a ne mislim ni da je prostor skupštine taj u kojem tako treba da govorite. Ja se vama obraćam sa uvažavanjem, kulturno, i očekujem, ne samo meni, nego i svim drugim poslanicima, prosto imamo jedan kulturni narativ koji ide u smislu stručnog i obaveznog. I molim vas, 6 meseci je prošlo, pročestite ove odbore, jako su bitne za našu zemlju. Gospodine Vujadinoviću, tema ovog odbora nije broj prisutnih poslanika na plenumu. Naša tema ovde jeste broj prisutnih poslanika na odboru. Ovo je stručni odbor. Ja ne planiram da vam držim predavanje, ali mislim da treba da vodite stručnog stanovišta ovaj odbor. Znači, ti vaši lični narativni politički obračuni mene lično ne interesuju. Srbija centar je stranka koja postoji godinu dana. Ne možete nam imputirati nikakav kontinuitet, niti učešće u vašim političkim prošlostima. Znači, ovde govorimo o 4 zakona. Vrlo smo vam jasno naglasili da smo zainteresovani za njih, da želimo da ih razradimo i da ih čujemo. Ja ću vas zaista zamoliti, pre svega da pročestite ovu sednicu, drugo, da je ne preklapate sa skupštinskim zasedanjem, gde mene čeka 19.500 seljaka koji interesuju šta se dešava sa litijumom i Jadrom, i to nije deo politike. Oni očekuju da me vide tamo. Ja njih predstavljam. Oni su me regrutovali. E sad, što se tiče stručnog, zaista ne bih želala da odem od onog što je stručni narativ. Ono što mene brine jeste zapravo da li imate dovoljno jak mehanizam da primenjujete ovaj zakon. Cela Srbija pokazuje da je ekološki devastirana. Ja to vama mogu da imputiram u poslednjih 12 godina, ali ja ne želim da se bavim političkim narativom. Ja vam prosto kažem da je Srbija ekološki devastirana, da su ovi odbori izuzetno bitni, da Ustav član 74 kaže da imamo pravo na čistu vodu, vazduh i životnu sredinu i pravovremeno obaveštavanje. Šta želim da vas pitam? Ono što je problem stanica koje mere zagađenje, Zavod za javno zdravlje, recimo u Šapcu, ima jednu veoma skupu automatsku stanicu. Ona nije u državnom monitoringu. I znate šta, mi imamo jedan strašan akcident između 19. i 25. marta. Ja sam donela, mislim, te podatke, ti ljudi negde očekuju da čuju. Imali ste prekoračenje hlorovodonične u 6 dana 9,4 puta, 14,2 puta, 12,8 puta, 8,5 puta, 7,7, 1,1. Međutim, te stanice su baždarene na uprosečene vrednosti. Vi kad uprosečite ovu vrednost, vi u tom satu u kojem je desio se akcident, vi merite strašno visoku zagađenost, kad to razbijete na 24 sata, vi dobijete nešto što je sasvim optimalno. To je suštinski problem. Ja pretpostavljam da vi pokušavate da ga rešite ovim zakonom i prihvatam da sam ja fizičar, da nisam ekolog niti hemičar, ali ne mogu da prihvatim više taj narativ koji postoji u Skupštini, vi niste stručni. Molim vas, vreme. Izvinjam se, poslanici su različite struke. Mi smo tu da skratimo put između naših glasača ili birača i onoga što treba se čuje u Skupštini. Nemojte mi imputirati nestručnost. Ja se za ovo pripremam. Eto, to su konkretni, ja mogu da vam dostavim ove podatke, ali zaista su građani Šapca zainteresovani za to. Naravno, držite se zakona, samo mi recite kako će nam zakon negde urediti ovakvu situaciju u smislu baždarenja.